Dragi moji maleni drugari, legendice male, kao i roditelji, tetke, strine, komšije i svi koji čuvate malu decu, evo jedne pesme za vas. Devojčica Đeđa. Pa ćete vi šta ona, ja sam nju upoznao, ona mala bila bre, mala, lako bila mala. Ja to vidim nešto mi šeta po dlanu, ja mislim u Bamara, ono Đeđe, pazi. Ali pazi šta on radi u šumi. Bio ja pre neki dan. Pazi ovu priču. Pričao sam ovom onom, Đeđa leti avionom. Verovao nisam kozi. Tvrdi koza, Đeđa vozi. Ma gde ona kad je dete? Poznato je da ne lete deca. I to njene dobi. Smejao se ja u sobi. Smejao se svima njima što tvrdiš da to štima. A potvrdi Zeka drag da je Đeđa pravi vrag. Pazi, niko ne zna otkud ona. U toj šumi znade slona. Gde je vatra, tu je dim. Njoj je lemur pobratim. Pomera se meni Njoj je medved mrki kum. Popio sam litar vina, kad sam čuo da je strina. Ne verujem svom uvetu, prevrćem se u krevetu, da je strina maloj Đeđi vuk planinski veliki smeđi. Ima ona pobratima i to ona priča svima. Pobratim joj pravi car, beo, ruski, ljuti tigar. Pričale mi mlade mole da je Đeđa kod Ajkule bar 3 slave proslavila, hobotnica DJ bila. Nisam sebi doći mogao, šta to čujem, dragi Bogo. Njoj je deda stari starac, a u stvari vanzemaljac sa planete Lilitupu gde svi jedu vruću supu. Imaju velike uši iz kojih se dimčić puši. Što to pričaš, drago dete, da je deda sa planete Lilitupu da se zove? Gde se bele krave tove sa surlama kao slon, krava jede čist bonbon i zbog toga ja bih rekao krava daje slatko mleko. Tada videh jadan, bled, tele liže sladoled. I tu shvatih s puno sjaja, njenoj mašti nema kraja. Voli vas Čikandra.